ste mi svi blizu, da mama moja, čekaj, imam frustraciju, nisam dugo izlazila. Jesi zaboravila da daješ izjave? Imam, imaš. Da. Nekako smo svi završili prošlu godinu sa tvojim spektakularnim koncertom u Areni i to je nekako poslednji veliki izlazak na koncert. Evo sada počinju neka bolja vremena, opet s tvojim nastupom. Kako tumačiš to? Kako gledaš? Mislim, prosto, ono, koncert je bio, ajde kažem, neka prelepa velika stvar koja se desila. Bila organizovana regionalna turneja, nažalost, ona je nekako propala, ali opet zahvalna sam što se uopšte koncert održao. Zamisli da sam sve ono spremila da je propalo. A ovo je neki novi početak, novo normalno i radim se. Izgledaš nikad lepše. Hvala. A da li je tvoj španski ljubavnik, kome si ti i tvoje sestra i ostale drugarice i tako dalje, pisala, odgovorio na poruku na Instagramu? Pisale su moje drugarice, ja nisam, mene bilo sramota. Jel sinovao? Nisu mi rekle. Verujem da nije, ali onoga odgledale smo seriju i sve tri se zaljubila potpuno tinejdžerski u njega. Ali, mislim, držalo me kratko kao i sve. Znači, ti si rad uspela i da se i zaljubiš i odljubiš i razočaraš u tako kratkom vremenu. Kako pa da, mogući? Pa to kod mene instant uvek. Nataša, pošto smo svi kuburili ovo vrijeme kad nije bila korona, pogotovo umetnici, hoćeš li večera zaradu da dodaš u štek ili ćeš da se častiš konačno nečem? Kuburili sa čim? Sa novcem. Pa ja nisam kuburila. Stvarno, da. Blago tebi. Pa eto, tako se dogodilo. Ne zato što sam štediša ili zato što sam neka mudra osoba koja ono kao misli mesecima unapred ili godinama, nego zato što su mi se desile prelepe stvari, marketinške kampanje koje su stvarno bile božanstvene i u tom smislu nisam oskudevala, ali oskudevala sam u ovom emotivnom koji je za mene mnogo važniji, gde sam shvatila da moj posao uopšte ne radim iz tih pobuda, već iz ono duboko emotivno. Uh-huh. Ćerkica Katja, Hana je dobro već odavno poznata javnosti, ali Ćerkica Katja je oduševila sve. Svi samo čekaju storije sa njom. Vidimo da si je, da kažem, od malenih nogu je učiš nekim stvarima i da ti pomaži u kuhinji i da se ne razdvajate. Šta je ono u čemu je najsličnija tebi? Pa ovo vreme, ovih godinu i po danas, stvarno mislim da je meni baš bilo blagorodno, zato što mislim da nikad na ovaj način ne bih provodila vreme sa svojim decom. Mislim, nadam se da su oni srećni zbog toga, Hana malo manje, Katja sigurno da. Pa generalno su obeć, mislim, ja samostalno ono živim sa svoje dve ćerke i svakako da, iako možda i genetski nisu ono što je stečeno, svakako da je negde kasnije preuzima i primat, tako da mislim obe one su nalik meni. Da li si spremna da večeras nekom dobrom frajeru ovde pošalješ male signale? Da, svima, cijeloj diskoteci. Tvoj idol iz detinjstva, Baby Doll, bila si specijalni gost u emisiji na našoj televiziji i javila se ona, onda se oduševila i rekla da ima veliku želju da jednom ženskom izvođaču napiše jednu pesmu. I da bi to bilo super da tu budeš ti. Tvoj utisak o tome? Ma, ja sam generalno, šta god da Bebica kaže, ja ću to prihvatiti otvorenog srca i ono sa velikim oduševljenjem. Mislim da je ona žena koja generalno išla ispred svog vremena i da je negde bila žrtva toga. Kao što je svaka osoba koja ide ispred svog vremena žrtva, ona je vanserijski umetnik i ono, šta god da dotekne od nje, to je ono meni fantastično. Koja je tvoja pesma to večeras se opisuje? Ne opisuje? Da, trenutno stanje, emotivno. Nemojte me pitati. Najavili ste da će novi album biti feministički. Koja vas žena najviše opisuje? Koja me žena najviše opisuje? Koja vas to žena najviše inspiriše? Inspiriše? Da, tako, inspiriše? Da. Nemam sad, ako mislite da ću navesti neke feminiskinje i to, nisam u tom fazonu. Inspiriše me način na koji se muškarci u posljednjim, ono, ne znam koji broj godina kod nas odnose prema svojim ženama i to je katastrofa. Tako da mislim da treba da se malo izborimo za neki bolji položaj i da mimo svih njih nađemo ono sreću duboko u sebi. Jesi ljuta na Dača što te još nije zapratio na Instagramu? Ne, ja nisam ljuta ni na jednog svog bivšeg muža. šta sa tražiš u muškarcu? Kakvog muškarca tražiš sada? Ne tražim. Ako se večeras... Odgajam svoju decu, uživam u svojoj muzici, uživam večeras sa vama, uživam u trenutku. Stvarno mi je beskreno ono, prijatno u svakom trenu koji provedem u svom životu i uopšte ne čeznem za tom vrstom. Izjavila si jednom prilikom da voliš muškarce koji su više retro. Da, koji su retro.